Šta reći? Koju poslu porati? Kome? Mi imamo jedan mali problem. Mi smo pravili ove štapiće pohovanog sira, koji su idealne za ono grickanje, za uživanje kad se gleda film ili kad se krši dijeta. Da. Sad, problem koji smo imali je što pola tih štapića nije preživelo. Dakle, dok smo pravile, bilo je tih momenata. Svi su ćopali što iz stiganja, što čim se spusti dole. Neki su nam dobro uspeli, to su oni u sredini kada je ulje bilo još dobro. Neki su se ovako malo raspali, ali poenta nije u tome, poenta je u tome da su preukusni. Ako ste gledali onaj video gde pričamo o sebi, znate koliko volimo sira? A ovo ne može da se meri ni sa čim po ukusu, ovo je fantastično. Fantazija, što bi rekla Ivana. Tako je. Sad više da ne davimo Anu koja snima i jedno čeka da se baci na ovo. Sa nama, naravno. Ukoliko zanima kako da napravite ovaj delikates, obavezno pogledajte ovaj video. Za početak umutite jaja, a sir prethodno isecite na štapiće. Svaki štapić sira najprije uvaljajte u brašno, pa u jaja i na kraju u prezle. Tek kada je ulje dobro zagrejano, spustite pripremljene štapiće kačkavalje da se prže. Nakon minut 2 dobit će zlatnu boju i tada treba da ih prevrnete na drugu stranu. Nakon minut prženja bit će gotovi. Pohovane štapiće spuštajte na ubrus ili salvetu kako bi se upio višak ulja. Koristite kačkavalj koji se dobro topi. Mi smo upotrebili edamer, ali slobodno se konsultujte sa prodavcem i za neku drugu vrstu. I to je to. Ovo zadovoljstvo će vam pružiti dosta kalorija, ali i pravu malu rapsodiju ukusa. Prijetno!